Eto. Pa kak igraju ovi ljudi, na čemu su oni, buraz? Zašto vam ja ovako? Narkomani, narkomanski imaju pifi 1500 sati, jebo vam. Šta, 4-0 i eto ti tu. A daj, nemoj me jebat, Omaru. Jebela, prijatelj. Dodi da ti noge slomi, nuga. Uraz, je li ovo prvo polovrijeme tek? Še igra neka katera? Kraj, to je zadnja. Kraj. Eko, minut, dva i sad ćemo mi početi. Nikad više stream FIFA neće biti na kanalu, sam da znate, ovo je zadnja FIFA ikad. Neću se ni truditi igrati igricu. Bo, zaboli me k***. Uzob sad ovaj joystick, zavalio bi ga od zidu.